Katarina Drašković, Keti sa nama. Ćao, Keti. Ćao. Si dobro? Jesam. Odakle nam dolaziš? Slavonski Brod. Slavonski Brod, pazi. Gde si se ti i ovaj Aleks moj našli? Kako ti iz Broda nađeš čoveka dole? Pa sva, za sve su zaslužne društvene mreže. Aha, dobro, znači mali ovaj svet. Evo, tako je. Da, i onda je on tebe vidio i rekao slatka mala. Pa da. Pa da. Dala si mu inspiraciju. Da. Pazi, to kad smo čitali nazive, naslove pesama, bile kao vidi Karleuša. Mala od skandala. Pa nije baš tako. Da. Alex Sound Studio je radio muziku aranžman, tekst. To je Sretko Gazdić. Dobro. Kako je pesma nastala, stvarno, mislim? Pa nastala je onako spontano. Da. Spontano, ajmo reći. Alex je rekao, imam za tebe ovaj, melodiju na Slatka tako mala. Je, i to, tako da, je, da. I poslao mi je. Jel? Pazi, svi volimo Slatke male. To znamo. Mislim, i oni koji ne vole, ali nisu sa nama, tako da nećemo o njima. Dobro, inače, koliko dugo pevaš, otkud si u ovom poslu? 4 godine, isto, sasvim spontano sam počela pjevati. Ovo, prva? Na jednom rođendanu, pa ovo je prvi puta ovako nešto, da sam došla. Prva tvoja pesma ili? Da. Znači prvenac. Da, tako je, da. Pa onda nek ti sa srećom. Hvala lijepo. Da, imaš dobru ekipu uz sebe i samo napred. Da, hvala. Hvala. Bilo mi je drago.